Želim da čestam Partizanu na pobedi, isključivo zbog igrača. Momci se borili. I to sam i rekao pre ove utakmice, ako nas Partizan pobedi, normalno ću čestiti. Ja im čestam. Za sve druge stvari, ja ovde ne mogu da sadržim priču 45 minuta. Evidentno da je ovo igra mačke i miša. Crvena zvezda, mogu da kažem, ima veliku budućnost, ima dosta mlade dece. Neće moći ugasiti i neće moći srušiti ono ambicije koje mi želimo da napravimo. Ovo što se dešavalo sve vreme, psihološki oduzimanje bodova pre derbi, što je cela rukometna Srbija, evo videli ste, znala je ko će da sudi meč, što ne postoji šanse, celo drugo poluvreme, jedan pasivan napad da bude, a bilo ih je, Partizan je samo ulazio faule, bio nemoćan, iznenadili smo ih odbranom 3-2-1, bili su statični, ulazili su pola sata u faul, nisu želi uopšte da im podignu pasivan napad. Ja to moram iz stručnog ugla da ukažem, ali ja znam da to ništa ne vredi i ja ne želim sada da okrećem neke stvari koje znam da sam u pravu, zato što će se uvek namestiti drugačije. Kad meni delegat sve vreme dolazi do mene i prizna mi, ja ga pitam da li sam jednu ružnu reč rekao ti, da li sam jednom nešto opsovao, ne daj Bože. Kaže, nisi ni jednom. I čovjek sve vreme je uz mene. Pa to je neverovatno da bi cela ja gledala da ispadam ja da pravim neku famu. Ja vam kažem, nećete me napraviti problematičnim, jer nisam. Ja nemam problema ni sa jednim sudijom. Ja imam problema s dva čoveka, to je jasno ko dan, u rukometu, ali ta dva čoveka nisu srpski rukomet. Čestitam igračima Partizana još jednom na pobedi. Život ide dalje. Tražit ćemo šansu za kup. Ligi, ako izgubiš dve utakmice, rešeno je prvenstvo. Odmah oni izbace ko su favoriti u toj godini. To jest nije oni, neću da vređam. To nema veze sa Savezom. Savez je odvojen od Lige. Konkretno to je, slobodno mogu tvrdim, gospodin Maksimović kroji Ligu, koji ređe sudije i završena priča. To zna cela Srbija. Ja mogu slobodno, evo. Obećam se MUP-u, nek uzme, proveri moje telefone, Nenada Peruničića, ljudi iz kluba, sa telefonima Miodrada Maksimovića, da li smo u životu jednom imali kontakt i zovem da provere ljude, direktora Partizana, da li imamo kontakt ili neko drugi sa gospodinom Maksimovićem. Evo, slobodno. Ja nemam nikakve problema. Mi nemamo kontakt sa sudijom, mi nemamo problemi s jednim sudijom. Ali ovo su jasne stvari. Meni je to mnogo ružno. Ne želim da umanjuje Partizan. Partizan je za mene veliki klub. Žele da me naprave i da ja stalno omalovažavam Partizan. To nije istina. Partizan ima odličnih igrača. Partizan ne može bez Crvene zvezde, kao što Crvena zvezda ne može Partizan. Ali ovo da se igra Liga na ovaj način, ružno je. Umjesto da pravimo vrhunske igrače, decu koje će praviti rezultate za naše reprezentacije i klubove, dolazim u neku situaciju, zašto uvek ovde u ovom sportu da uvek nešto sumljivo da se priča, meni to nije jasno, ali dobro, ajmo, ja sam skrenuo pažnju, evo slobodno nek me provere, nek uzmu moje telefone, da sam ikada nekoga okrenuo, da li Nea Perunićić nekoga okrenuo, uzmite iz drugog tabora ako mi sumljamo i pogledajte da li, ko je u pravu, eto, ali, ajmo da završimo s tim, želim još jednom da čestam Partizanu na pobedi, želim tim momcima čestam na ovoj pobedi, oni će biti najvjerojatnije normalno prvaci, jer je takva liga. Bežim nam već 4-6, ja ne znam koliko će, zavisi od ovih boda nam uzimaju. Neću da im umanjim, ali da vidimo sledeće godine da će se neke stvari iskristaliti. Čestitam. Hvala.